Ćao svima, dobrodošli na moj kanal. Danas spremam, to jest pokazujem kako spremam jedan obrok koji smo nedavno otkrili, to jest Zoza nam je donela od drugarice kući. U pitanju je banana, keks, kukuruzne pahuljice i mleko. Ovaj obrok je kaloričan, baš dosta, ali i preukusan, tako da ako ga vaše deca budu jela za doručak ili večeru, znaćete da su onako baš siti. Vrlo jednostavno, brzo se sprema. Šta dalje reći? Za one koji me prate, htjela bih samo da još jednu stvar, hvala vam naravno što me pratite, što gledate moje video i ako ste subscribe-ovani ili ti prijavljeni na moj kanal, ako želite da vam stiže obaveštenje redovno, pored dugmeta prijavi se ili subscribe imate malo zvonce, kliknite na njega i stiže će vam obaveštenja redovno. U nastavku video je kako Zoza sprema ovaj obrok za sebe i svoju seku. Pogledajte i to. Trebamo prvo. Šta trebamo prvo? Šta trebamo prvo? Tako, Šta trebamo prvo? Šta trebamo prvo? Šta trebamo prvo? Zozi, šta nam praviš, Zozi? Pravim nešto specijalno što Tarina mama pravi. A što smo otkrili da i ti jako voliš. Da. I sad to trebamo da umešamo, da isječemo još toga. Ajde ti mi priči šta ovdje još treba, šta ide, a ja ću da izničim banan. Tu treba da ima plazma, mlijeko i pahuljice. To će nam trebati da lijepo stavimo i da promešamo kad bude gotovo. I poješćemo sad i to će biti gotovo za 5 minuta. I kad bude gotovo ješćemo sad i neće uspjeti. Ali praviš ovo samo za tebe ili praviš i za Sonju? Ovo pravim samo za Seku i za mene. Zato što imamo baš jednu bananu, to je dovoljno i ovo će biti dovoljno sve. Čekaj da sklonimo ovo kore. Pa ovo. I ovo, mama. Ovo. Ali to malo sipe, nemoj puno. Što malo? Pa da ne bude previše. Gotovo? Gotovo. I onda staviš šta još ide. Prvo promešaš, jel? Da, prvo promešam malo. Tako Tarina mama pravi. Prvo promešam malo, pa onda drugu stranu. Šta sad stavljaš? Plazmu. Promešamo. I na kraju? Pahuljice. Polako. Dobro. Mislim da će moći sve mleko da stane. Trebamo da promešamo. Čekaj da probam. Kako da je? Odlično. A ko je ovo došao? Ja. Hoćeš i ti da bi jedeš? Da. Čekaj da izmičkam ovo do kraja. Ko nam je otkrio ovaj obrok? Ko? Sonja. Sonja? Ne. Pa nije Boga mi Sonja. To je Zoza donela kući. Sad ćemo da podelimo i da jedete ti i Sonja. Prijetno.